Dobrodošli u najluđi fudbalski izazov na mom kanalu do sada. Ne laži, bre. Zašto kažem najluđi fudbalski izazov? Jer ovo su dve najveće budale koje sam ja ikad u životu upoznao. Sa jedne strane, Savin, koga vrlo dobro znate. Ćao, ja sam Savin, koga vrlo dobro znate. Imamo sa druge strane, Filipa Đukića. Modni mag. To svakako. Ovoj Šaban mi je rekao da igramo basket, zato sam obukao patike. Garfield. Ne znam kako ćeš uspjeti da pobediš njega i mene. A? Ali ne znam šta igram uopšte, sine. Oh, brate. Imamo nekoliko fudbalskih izazova, a prvi, šutevi sa šest... Šta radiš ti, jel moguće? Imaćemo po pet šuteva, svako od nas ko postigne najviše golova, pobjednik je prvog izazova, imaćemo ukupno tri. Ja Savinu bacam loptu, on treba da primi, imaš dva dodira, da primiš i da šutneš u gol i to je to. Znači, prijem i šut. Malagaj, prijem. Još lakši šut! Joo, opa, prva. I ga smradi. Što si smrad, bre, šta da radi sad ovdje? Pomeri čuj, brate moj! Pa smijem da pomerim. Šta je ovo? Ja mislio patika mi spavim. Izvolim, čujte. Ja mu se važi ovaj. Čekaj, sad sam spreman. Može. Hoćeš kao njemu? Ne, ne, da. Evo je lagana, vidi ovo. Pa ovo, pa nisam ovo očekivao, brate. Laga, to za početak se zagreš. 1-0! Dobro, bre, bane, bre, koji je problem, bre, dečko, bre, brani to. Svaki put, brate, damo lik tereću čorbu posle, razumeš, meze i on ne brani. Može, Savine, evo, evo. Može. Nemoj, ljak si, ti i ja smo dobri. Ne! Nemoj slučajno! Blajznula! Blajznula! Srate! Znaš da je blajznula 100%? To je zato što si vi znate, ko znaš šta vi radite u slobodno vreme, pa on tako možda pljuje po loptama, brate. Evo je lepa jedna, vidi. Gle kako je. Jo! Ne, ne, sa fikirima ću ja. Može. Čisto da možemo da kažemo da si vidio da je lopta. Au, brate, mnogo... Okviri mi smetaju. Lagano. Matori! Okviri mi smetaju, ne vidim ništa. Epa, Johnny Depp, matori. To ti je Bonnie Depp. Sada, svi nosimo, šta si nosimo? Sada ovu rundu svi sad fikiri. Dobra! Još jedan dodir imaš, šut! Pazi na naočare, bre! A čeki, šta ovo ošte, šta znači? Pa nemoj tom drvenom. E, znaš da je trvo ti razbijem naočare. Znaš kako sam se razmišljao da ne udarim, nego da udarim potiljkom, vrate, da bi mogao normalno da primim. Ajde ovako, ti kreni u skoku i primi na grudi, ja ti bacam i prva šut. Ajde. Koliko ja mora da bipujem? E, kao Kiki! E, evo ga Kiki Lesandrić, vidio sam ga, sedi vam. Uuuu! Uuuu! Jedva došao do gola. Al šutira Garfield, brate, jel mogu? Ajde, dodaj mi, Savine, moj red, brate, mora pobedim ovo. Ja sam jedini ozbiljan lik ovdje. Au! Au, Savine, brate. Ne, ne, a dao sam mu le... A pane! Idemo, bre, 2-0! Jaaa! Ne, dodaj, gdje ćeš? Da ubacim out. Uuuu! Ajde. Vidimo, pane, iz prve! Jo, lagana! Gospodji se, ja se izvinjam, ali ovo je ometanje, čisto. Gle kako nalazim čoveka. Gle kako nalazim čoveka. Jeb... Izlaaaaj! Čebra, koja akcija? A prošla je ispod noge! Da radite to, bre! E, imaš joj odatle, brate! Možeš, brate! Viva, da, klasik. Šta vi meni radite? Evo, da stane, da bude slobodnjak. Slobodnjak, neka stane. Bane, brani. Nisi očekio ovo, brate. O, brate, da je ovo uletilo. Sviju kako je blizu bilo. Da ti nisam ovako poslao, da li bi se ovo desilo? Igra sudbine. Odmah odvalite like za ovo ludilo. Vidi, gledaj ga šta radi, ajmo. Hop, hop, hop. Marcelo za siromašne, gledaj ga isti. Op, opa! Ajde, baš save! Ajmo! Ajmo, dečko! Tako je! Mora da ga dam, punem ti! Evo ga! A ne, ali vidiš! Ajmo još jedan, a? Danas smo se... Ajmo! Stani, stani! Ti mu dodaj, ti mu dodaj! Evo ga, opa! Tako je, lagano sam ti dao, ajde, dečko! Ajde, s***te za ovo! Ajde da vidimo gol, brate! Branko, šta ti je danas? Ja te uvati nešto u ruke. Alo, šamutila ga na lopta, bez šale, brate, pogledaj mu lice, brate, gore nego kada je došao. Ronaldinho. Vidi ga lik šta radi. Pogledaj, bre, na nogu, tačno. Može, Branko! Pobedio sam, u prvoj rundi.
Mislim, stvarno neočekivano, da slažite. Iz dresnika sam šutirao. Liče, bacio si mi na glavu tamo na košarkaški. Sad je na drugi deo. Može lopta jedna ovde. Može do čarapa. Ali nema veze, sponzori su to, brate, razumeš, lova je u pitanju. Šta da radi, mora da se živi od nečega, brate. Požuri be, napadao me bube, bre, mislio sam maslačak neki, ajde. Ja ga stisam. Ajde, ajde, možda. Iki, ovo sam o 100 puta do sad i kao... Čipremo, Branko, branim ovo, brate, branim, moraš da brate, branim. Nemoj da ti da ovim patikama. Ovo moraš da mu odbraniš. Ako ti ovim patikama da gol... I... A ovaj će dati, brate, im špicastim kopačkama. Kaka špica? Pa kako, kaka, pogledaj. Može, Branko! Ubiri se, neću da mi posle govoriš kako nisi bio ozbiljan. Jao! Ništa, daleko! Svaki put kad dobijem ove čarape, brate, usmazi mi se noge jer nije, nije ovaj pamuk. Ajde, bre, priznaj čime ti se bavi Keva i ne seri, ajde. Ajde, bre, moja majka profesor. Ajde, znam. Uf! Ko je očekivao ovaj ugao, a? Nije ni on ni ja. Moći sam dao nijedan gol, brate. Šta imamo, stativu, prečku i blizu. Aaaa, brate, pa to ti si dodao i mi. Ne mogu, brate. Daj mi neko 41. Ne. Uuu, daleko. Brate, ja zadnji put kad sam nosio kopačke, bile su odvojene od čarapa. Kad je prvi put izašao Toto 90, kad je on ovaj, kupio se i Nike. Šta je, bro, ovo je sto čarap ili patike? Za publiku. Jedna lagana. Hop. Rekao sam jedna lagana! A, ban jemo dogovor, ako ja pobedim, ne dobije ništa. Ne brani ništa, brate moj, te su najteže, to se ne brani. Da vidimo da li je do noge ili je do patike. Uuu, vidi se i za vijuša. Da, nisam šutno loptu, nećam se. Evo, Branko, ulazi ovo. Jao. Biće cesar. Mislim da znam što ćete, brate. Mogu da vam postavim jedno pitanje. E, znaš, brate, ne vidim sad ništa, ne vidim dovoljno. Hajde, šut! Šutiraj, požuri, nema to dok traje dejstvo. Kako moju svaku odbraniti? Ali se u zemlji čuda sam trenutno. Ali se u zemlji muđa. Pjeva rike, brate. Ali se ispred Savinovog huda. Je moguće, a za toliko što si me čačnuo, brate, bukvalno. Je neko primetio, jesi snimio nogu? Kako me podstako da bolje šutiram? Ovo je koliko puta pljune, znaš? Radi drenažu... Napunio bi bazen, bo radi drenažu terena, brate. Znaš? Vup! Bravo, Bane, brani mu sve! Au, šta je tako ovo bilo? Šta ovo je ovo za publiku? Za mene je dovoljno ovo. Ti mas pater. Kakak? Je moguć! Ko u prvoj igri kad sam ja pobedio? Daj mi te naočare, brate. Sljedeća igra, penali. Da vidimo da li Filip konačno može da da prvi gol na penalima. Gde sam ja došao, znaš koga sam ja pozvao? Ovo, brate. Ja se očišća, znaš. Cool, let the dogs out. Who? Pa ti pa ja, bre. Pa ti pa ja, pa on. Pa ti pa mi u krug idemo. Who let the dogs out? Who? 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 Let the dogs out. Aj, penal. Prvi ide Filip. Ajde, da te vidimo. Nemam ja, nemam ja, nemam srce od kamena. E, a dobro si bio, mogu ti reći. Sve si dobro. E, znaš, koja je sličnost među njega i Balotelija? Sve mu u penala. Ajde. A beš. A on se liku ozbilji. Sad ću sve po prečku. Ovde je borba između tebi i mene, znali smo da on ima šanse, brate. Znaš da je bio bliži tvoje glavi nego golo u bilo koje šut do sada, znaš? Nemaš nigde, ale, znaš, nigde, kap. Ja mislim da svi mi zajedno ovdje krenemo da pljunemo njega, neće izaći toliko pljuvački kao iz njegovih usta, znaš? Aj, daj, jedan gol, nemoj me sramotiš. Sviđa mi se ta razlika u patikama. Ajde. Ne može gol da da, pa to ti je, brate. Daj mi naočare, bre, vidim da ne mogu pogodim. Igra se završava kad da gol, Fić. Kaže lik, žurim, pa daj neki gol ako žuri. Kad da gol, pobedio je. Aj, bre, bes. Znaš kako kažu? Niko ne može te pljune kao prijatelj. A stvarno vas dvoje, sad ću ja da se, ne može ovako. Šta sam ti radio? Ne, on, prvo ti pao. Ja sam ovako timno, on je promašio. Ne, sad ćemo, brate. Joj, za malo! Sa dvojica gađamo prečke, brate. Rekao nam je da gađamo prečke, on gađa go i sad kao gađamo go. Al Bane, tri ti je tu, bati, dobro, do duše, ajde, ne možeš. Da ti ljudi će mešiti daj na replay ovo. Jel vi mene sprdate? Jel vi mene sprdate, brati, jedan i drugi? Ja gađam prečku i ja se držim onog što su dogovorili na početku, ne zanima me se ostalo, brati. O, šta je ovo? Šta je ovo, bre? Hajde sada, bre!
Boga mi puku mi mišić. Ne lupaj li. Istego sam ložu 100%. Da pokrijemo žrtvu, brate. Si lud? Može. Četiri puta u istu stranu, znaš? Ja nisam upoznao čovjeka koji je promašio 4 od 4 penale, znaš? Pa sam dao go. I daš koji gol si dao, tebra, vredelo je. A, šta je se, ko se smije sad si? Jao, brate, ovo kad mi se oladi. Ne možeš sve u istu stranu, znači ti jedan gol. Može, Branko, ista strana, sve isto, brate. Ista strana, sve isto! A? Tako ti je, rekao? Vidiš da može, prebrani mu. Ako dan go, to znači da smo i Đoti i ja dali go u istu stranu. Na svaku stranu jedan go. Kad već nećeš prečke da gađamo. To je to. Ma vlakna si, nije ti Mišić otišao, vlakna. Ma kakav vlakna bre, liče, nisam ja bre rukola bre, imam vlakna. Ajde. Pipola, evo ga. Evo ga. Bravo, dečko. To je bilo to, ljudi moji, lupite like ako želite još ovoga, subscribeujte se na kanal. Where is my patika bre? Nad patikom, bre! Gdje mi je Garfield? Otkud znam gdje ti je Garfield, nemoći promašiš tu patiku i ko bi je ukrao uopšte, bre?